Još malo završavam renderovanje novog videa sa mora, nekako letovanje i to će da bude u nekom trenutku na kanalu. Sad, danas je utorak, 19. septembar i idem do drugara Todora da se vidimo, da se popričamo malo, nismo se odavno vidjeli, on je bivši kolega i da mi pokaže taj njegov čudesni 3D štampač i da vidim šta je on tu radi. Vidiš, nestalo mi za, brate, koliko filama. A vidi koliko je dobar, ima kao carbon fiber, kao... Viš kakav je... Čekaj, Thanos. I imamo i Hulka. Ovo je besan, brate. Ekstra. Đale ko tvoja, brate. Ček da se snimimo malo. Toki i ja. Te zove neko Toki? Pa, brate, zove. Kako? Zove me, brate, tetka jedna Toki. Thanos! Nisam ti pokazao porodicu Kurčeva, što je. Ju sramota. Čekaj. Kakav si ti bolesnik? Kure. Aha. Vidiš, i svi modeli su zapravo na taj način, evo, BMW 30. Ekstra. Pa onda, na primjer, lupam Camaro. Ekstra. Lepo izgleda. Rider. Da. Bez glave. Dobar, figura bi to ispala. I za podušku u Rusiji imamo i model, vidiš koliki je... Medved, brate, gustvarno. Vidi, Putin na medvedu je naš sljedeći projekat, šupi. To... Vidiš koliki u odnosu na plate. Moramo da ga, brate, katujemo sa sve mogućih strana. Da ga smanji. Vidiš gde su ove svetle ivice, dotle bi mogo da radi štampač i onda da mu sečemo... A dobro, jedino bi ga smanjio, brate. Pa ne, da napravimo medveda ovoliko. I šalješ Ukrajincima. Stavljaš antraks u usta medveda. Šta ludilo, šta? Koliko ti trebalo za Hulka, na primjer? Evo, 5 sati 41 minut. Pa dobro. A ovo ćemo u montaži. Ovo ćemo u montaži. Montirajte to tamo. To mi Kolija preporučio, ovo je lepo. Se ne pomera to, on? Da se odmah ono što kažu zalepi. Kako je alava. Sad će da pusti par probnih linija. Da. Šta neće Srbin da izmisli? Ma samo pare da ti uzme. Srbi pusti. Finish it. Gotovo proizvod. Gdje je telefonče da snima?
Brat moj najveći. Brat moj, dođi uvek. E, Tu sam, šta, slušaj, sad znaš da sam. To je to. Treba dođeš kod mene. Hoću, Se izazvamo, hoću. igramo neke igre društvene. Hoću, brate, ima mnogo igara koje bi volio da znam kako se igraju kod tebe. Svašta, ti si raj, zajzadnje. Radi, a? To je to.